Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, prijatelji iz ministarstva, koleginice i kolege narodni poslanici, na kraju ove rasprave želim da još jedan put skrenem pažnju na mnogo važnije i jače barijere koje imaju naši sugrađani i osobe sa invaliditetom, pored arhitektonskih, to su te barijere u glavama građana naše države i te barijere moramo zajedno da rušimo. Navešću vam jedan primer. Pre nepunih godinu dana jedna organizacija osoba sa invaliditetom u Nišu je organizovala druženje sa građanima Niša i pozvala je građane Niša da sednu u kolica osoba sa invaliditetom, da sednu u kolica, invalidska kolica i da zajedno sa njima prošetaju kolicima po gradu da vide njihove probleme. Ja mogu da vam kažem da je veliki broj ljudi odbio taj njihov poziv uz ono sujeverje neću da sedne, možda je to meni da se desi. Želim da ukažem na nesagledavanje tih ljudi na onaj pravi način kako bi trebalo. Pa postavljam isto pitanje svima nama, da li smo svesni da mnoge osobe sa invaliditetom upravo zbog tih nekih arhitektonskih barijera nemaju adekvatnu ni zdravstvenu zaštitu, ne mogu da dođu do mnogih ambulanti, do mnogih bolnica, da mnoge zgrade koje se prave i dan danas ne poštuju pravila pri izdavanju građevinskih dozvola, da ne postavljaju rampe koje bi koristili osobe sa invaliditetom. Tako da je jedan proces koji iziskuje jednu sveobuhvatnu pažnju države, kogod bio na vlasti, kogod bio na čelu ministarstva koje vi trenutno sada vodite, potrebna je mnogo pažnja, svakodnevna pažnja. I ono što sam rekao, ne samo danas kada pričam o ovom predlogu zakona, nekad je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, nego kontinuirano da vodimo računa o njima i njihovim pravima. Ono što u prvom delu današnjeg zasedanja sam citirao povelju Ujedinjenih nacija koju smo mi parafirali 2009. godine, član 9 kaže da države potpisnice se obavezuju da će osigurati i promovisati puno ostvarivanje svih ljudskih prava i osnovnih sloboda za sve osobe sa invaliditetom bez ikakve diskriminacije po osnovu invalidnosti. Da bi to ostvarile, države potpisnice su se obavezale da urade mnogo što što država Srbija je krenula da radi, a ono što ja naglašavam i po drugi put ponavljam, to je neophodnost uvođenja personalnih asistenata u mnoge lokalne samouprave koje još uvijek i ne znaju šta je personalni asistent i šta je svrha personalnog asistenta. Personalni asistenti omogućavaju kvalitetniji i bolji život osobama sa invaliditetom koje su teško bolesne, koje su vezane za kolica, koje je bolest vezala za kolica, koje je neka saobraćajna nesreća vezala za kolica i bez personalnog asistenta oni ne mogu da vode jedan normalan život. Znači, nije samo život da se odredi neka sredstva, da on ima mesečno neka primanja, nego je njegov život da se vrati, da postane ravnopravni član ovog društva, da ima pravo da uz pomoć personalnog asistenta ode do bioskopa, da ode na posao, da u toku dana se prošeta do biblioteke neke, da se prošeta gradom, da u toku dana u svojoj kući ima mogućnost da se prebaci iz kreveta na neku stolicu da radi nešto na računaru. Tako da mislim da borba za njihova prava tek kreće. Na dobrom smo putu. Današnja rasprava me uverava da ima sluha među nama političarima. Jako mnogo ljudi kada kažete političari ne veruju. Mislim da u nekim stvarima smo se složili. To je dobro što su i ostale kolege i vlasti iz opozicije danas bili jedinstveni u cilju poboljšanja prava i položaja osoba sa invaliditetom. Tako da jedan mali primer i predlog oko personalnih asistenata, da oni budu u obaveze lokalnih samouprava, da lokalne samouprave moraju da nađu način u budžetu da prvo da vide koliko imaju svojih sugrađana koji trebaju da imaju podršku lokalne samouprave, lokalne skupštine, da im se omogući personalni asistent da on bude sa njima. Ne samo kada, ja opet ponavljam, mnoge lokalne samouprave ne razumeju šta je personalni asistent, misle da je to geronto domaćica, misle da je to neka socijalna pomoć, ne, personalni asistent je osoba koja 8 sati provodi sa vama, koja vam pomaže u vašem dnevnom radu, dnevnom životu, a u Nišu mogu da vam kažem da personalni asistenti postoje za neke naše sugrađane i u 3 smene, znači pokriveni su 24 časa, što je jedan dobar primer iz Niša. Mislim da je Niš prvi krenuo sa personalnim asistentima i da taj primer treba da slede i druge lokalne samouprave. Završit ću sa, pošto je danas rasprava
jedna debata, u stvari nije raspravljena debata o jednom jako dobrom zakonskom predlogu. Završit ću sa nadom da ćemo u narednom skupštinskom sazivu smoći snage da nađemo i novca, ali da nađemo i one dobre volje da zakon o roditelj-negovatelj nađemo načina kako će on u Srbiji da zaživi, s obzirom da su mnoge evropske zemlje pokazale svoju humanost i podršku roditeljima koji imaju decu koje su u kolicima, decu koje su sa smetnjama u intelektualnom razvoju, da ih podrži na taj način, da imaju mogućnost da oni neguju svoju decu i da zato dobiju neku novčanu pomoć i da im teče radni staž. Mislim da kada je to radila Crna Gora skoro, Hrvatska je to odavno radila, da i mi itekako imamo, mislim da čak imamo mnogo veće srce nego te zemlje u okruženju i tu humanost naših građana na milion puta proveravana, da trebamo i mi da kao političari nađemo načina da im uslišimo te neke molbe i tu preku potrebu da budu u svoju decu i da im država praktično tako pruži jednu podršku da kroz zakonsko rešenje, kroz radni staž i kroz neku sumu novca koju bi oni primali kao mesečnu nadoknadu, bili u prilici da svu ljubav koju onako daju svoje deci, da imaju prilike da ne budu sankcionisani praktično, da ne moraju da daju otkaze sa posla, da ne moraju da uzimaju bolovanje, nego da kroz jedno zakonsko rešenje i kroz to zakonsko rešenje ovde postignemo jedno jedinstvo i jedan put ka još humanijoj i boljoj Srbiji koja vodi računa o svojim socijalno ugroženim grupama, a svakako da ovo iziskuje puno razumevanja, puno ljubave i puno pažnje. Ja vam se zahvaljujem i na kraju još jedan put naglašavam da će poslanička grupa Demokratske stranke u danu za glasanje glasati za ovo zakonsko rešenje. Hvala vam puno.